je počelo snimanje. Isprekinavanje naše mlade drugarice Natalije. Pazi, prozor će da ispadne. Dobar dan, da li želite nešto da izjavite za naš car crash autosistem show? I bi Natalija pali auto. Krenuli smo. Slušajte sada kako se automobil s malom kopom. Pazi auto! Natalija, pazi. Idioti bre, a nemojte me snimati. Pazi, Natalija, sad polako. Op. Ima kamion. Čekajte, pazi. Ovako. Moto od ovdje. Sad će se desiti jedna velika nesreća. Natalija? Imaš kompot? Imaš me, ja te kompot. Pazi. Pazi na to! Pazi na to, jebo! Malo da udariš devojka. Ovako, Natalija, spržit ćeš lamelu, manje gasa. Manje gas, manje. Molimo se da stigne živ. Jeste vi srećni što je uspela da dođe? Presrećna.